Ni to ja to nikad ne bilo dolazi čovjek. Tu živim. A? Tu živim, ne bi dosta čovjeka dolazi. Niko ne dolazi, ja. Evo je to bilo predviđeno za sajam neki kao kao, kako su pričali? Pa sajam da, evo sad se u Gazelu radili. Gazelu? Da. Sajam za poštavanje. Dečko, kad će ovo da bude gotovo? Pa vidim, izlaziš iz... Tek smo počeli. A? Tek smo počeli. Šta se radi unutra? Šta se radi na estradi? Ništa. Ništa. Kad će ovo gotovo da bude? Radili su to. Radi se, a? Uspostavljanje sajamskog prostora. Nisam čuo za taj izraz.